ljudi i danas prelazim ove Kirarinu. Inače, ako neko ne znam, ovo je Kings Jovan. Obi, ja Jovana stvarno volim da gledam i to. I stvarno je zanimljiv youtuber. Da, mi sad možemo da krenemo da igramo. Onda im još neki obi da prođete, ovo je baš težak obi, tako da ja ne znam da ću ovo za da priđem. O ne, okej. Okay. Ajmo prvo ovo da priđemo, to što mi je to nekako lakše, da kažemo lakše pod navodnicima. Opa, ovo je. I da kao brojite vrijeme za koliko, ups, za koliko će da stignete i to. Ajmo sad tako za 0 sekunde. Eto, idemo sad dalje. Imamo mi samo da prelazimo parkour, to nam sad nije bitno. Ovako izgleda parkour, kratak je, ali naravno nema veze. Mislim, ono... Opa, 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 evo ga, prešla sam, lol. Znači, ovako, treba sam da ovako. To, ne. E, ovo je, ovo je. Da, to je. Da vidimo. Opa! O, nije, nije ovo. Da, da viš kad je ovo. Da viš kad je ovo. Ovo je ipak. Idemo dalje, da vidimo. Nije ovo. Nije ovo. E, ovo je. Eto ga, mi smo sad prešli od dva levela, idemo sad dalje. Opa. Opa, samo da ne padne, zato što ću mnogo da se žrtvim, zato što, znači, ljudi kad igram neki kopar, kure, i to je se mnogo da ne, zato što mrzim kad padnem. I ovo sad će da bude ovako iza nas. Dobro, be, beži tamo. Lol, idemo. Opa, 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 opa. Znači, ko ne razume, ovdje je Lara. Inače, ja ću ovaj video da postavim i na mom glavnom akauntu, Lara. To što ne znam zašto. O, dobro. Inače, ovdje igramo svakakve igrice, ne igramo samo Brookhaven. Nije to jedina igrica koja nam se sviđa, to što nam se sviđa i mnoge. I hvala vam na 14 suba za jedan dan, hvala vam puno, znači do neba vam hvala. Hvala vam do neba. Ja tako idem na pesmu koju ken. A da vam te za neba. Lol. Znači, idemo sad. Opa cupa, opa cupa. A ne, a prešli smo. Prešli smo, jej, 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 jej. A ne, nismo prešli. Joj, ovo mrzim, ovo, ovo mrzim. Da sam prešla, da sam prešla. Please, da sam prešla, da sam please. Jaj, prešla sam. I ovdje vam imala neki partu, može da se ljujate, možda idete ovdje, možda da idete tamo skroz. I ovdje imate isto to da se nešto igrate, di znam. Ovdje možete da se spuštate. Okej, eto, to vam je baš zanimljiv park, tako da, znači, bit će link igrice u opisu, ako znam i kako da stavim. Idemo sad, letimo, idemo, letimo, lol, cringe, brate, cringe, cringe-ara, cringe-ović, lol. Znači, da, eto ga ljudi, i evo ga, mi možemo sad da budem ispod mape, inače, kreator je Mila Vanila, tako da, da, lol. Evo je ta mapa, da ljudi, nadam sam se svidio video, ako jeste, lajkujte, subscribe se, ja sam sad pala, tako da, eto, ćao.